Srećan. Ali opet mu se ide u vetru. Ma idi bre, kuk kako da se porađa, drži govno. Ovaj kaže, klip obozovam. Kaže, vraćam ga 5 puta. Udri bre rukom, ludaku. Kucaj, pokucaj mu na vrata. Taj klip njegov, plaća. Ja mislim da od tebe je namena zajebava sad, kralju. Eto ga. Ne moraš da puštaš vodu, samo ga pusti da uđe. Ko da se porađa, sedi. Pomeri srpicu. Sedi. To jebem ti mater. Evo, dobro je se, smirio se. Utihnuo. Ja on nasmeja me na sve ove budalaštine, jebeš, na ovaj cirkus. Bože, budale. Pitala sam Maju otvoreno, ona izlazi od ozdo, sva bela, raščupana, koja ispod plavog mosta, rekao, Majo, kako jebe Zvezdan Slavnić? Si je tako pitao. No, pa kako se je pitao drugačije? Ona kaže, Juzoko. A kako da je pitam? Kaže, Juzoko. A kako da je pitam? Šta se vrela, da je persiram i da kažem, izvinite, da li ste doživjeli orgazam? Pa lepo se je pitala. Ja pitam Maju, ona kaže, nemojte da me pitaš. Kaže, Maju, šta ti je? Jel ti dobro? Ona kaže, nemoj, neću ne želimo da me pitaš. Neprijetno mi je, kaže mi, ja, izvini, presunite Maja Marinković. A kako je on mogo da jebe ako ga je udarila devojka u jaja? To boli. Čekaj, pa kad je bio seks? Posle je udaranja u jaja. Posle udaranja u jaja? Prvo je udarila. Dobro, tad mu se još više... Stimulisala. Da. Ona mu je dala stimulaciju. Da. A u kakav cirkus... To je bila jedna masaža. Molim? Masaža. Taj udarac je bila masaža. Pa ja koliko znam, ona njemu lizala stopala i pete. A što je ona onda njega udarila u jaja? Ne znam. Sad ništa mi ni, ja sam mislila da je ona saznala za seks, pa njega... Ja, i pa i meni to tako izgleda. Meni je rečeno da sude da ih je zatekla zagrljene. Neko mi tu u kući rekao. Maju i Zvezdan. Da, to je verovatno bilo posle seksa. Ali Mića je na infuziji. Ovaj spredniži. Ja sad ušla i kažem, eto sad, ko popiša mi ste? Kaže, ma kako će? Sramota, rekao, gde će? Ti je Bogu pomoći sad. Kaže ona. Čekaj, ja kažem, samo da završi rečenicu. Ja kažem ovoj dvojici kad sam ušla, komikice, okreni se tamo da obučem gaće. Gaće mi u kesi. Ja kažem ovoj... Šta sad, kako misli da izađe, mislim? Jel suva? Što da ne izađe, kao pa... Pet uzmi majcu. Što da izađe, ću da ima, ide sve u kuće, nego šta će od ruke, i ona, i svi. I komšija, i grad, i ne znam gde živi. Ruka i sramota. Ne, ali i dalje brane. Pa ću da ispošti glupo, sad znaš kao jedno da se... Ne, kaži mi šta će sada bude. Ne znam. Sve na Maju. Da. Pa već počelo. Ono ti to jasno ko da. A ona jadna kao. Ona će biti jadna, ona je žrtva. Ali ja ne delim tako mišljenje. Ona je sad usveljena. Meni je on najveći... Sve ima da se struči na Maju, da. A presveta ništa nije kriva. A to što je presveta zasturila brak, izređala ovu ženu, to ništa. Nije bitno Maja. Napadaju Maju za mnogo manju stvar za koju su trebali da osude upravo tu Anđela. Ako me pitaš za mišljenje, to je... Ali to jeste. A ja samo mislim da je nju stigla, da je Anđelu stigla karma i to jako blaga karma. Kako je trebalo da stigla? Kako je trebalo? Da, i to je jako blaga karma. Sada ću Maji samo da kažem, Majo, moje saučešće. Primite moje saučešće, to je Bulić koga znam da kaže, ali u kom smislu? Da, mi je sve mi je jasno, ti samo čuti. Dobro, ona je već primila kao saučešće, samo još i da izjaviš saučešće. Ja ću da izjavim svo troma. Ja neću. Ja ću da izjavim... Ju? Gavran crni. E, sad nek nam je svima Bogu pomoći do kraja dok smo. A ozbiljno ti kažem, Zoko, bez jeba. Ništa, pošto imam mi s njihovim jebačinom. Ne imaš ti ništa sa tim, Ana? Nemamo mi ništa s tim, nek se jebu oni i dalje, i grebu, i jebu, i udaraju u jaja. Što kaže Bilal? Anđeli to sad sve lepo odgovara. Šta? Anđeli sve lepo odgovara sad. Može ona da bude izaljubljena, ali nje ova situacija sad odgovara. Ovo je za nju zona komfora. Ona će tek sada pokaže pravo lice kao sinoć.
Ja to stala kažem, ako je zona konfora, ona se cijela... To nije cijela, zona onda... konfora, ona će da izađe, ona je bila kao u zoni konfora, sad će da krene. Onda ona kaže, provocirat ću te više nego Ana, kaže ona. A ja kažem, a sad, sad će da opravdavaš provociranje. A tati nije bilo opravdavajuće što žena koja... To je bre jadno i bedno, bre, ajde, tolike godine života i sadržaja preozbiljno, oni sa tri meseca jebačine kao navodno ljubav. Ajde, beži bre. Čemu se bre, da mogu da pričam, povraća mi se. Pa u tom slučaju oni gledaju samo svoje guzice, njima je da njih boli njih uve za sve. Šte žije bre. Boli njih uve. A pitam ja, pitam Petrući, kako će da prokomentariš šećara sa ovo? On kaže, a što se smeješ tuđi nesreći? Ja kažem, posmejali ste se i vi tuđi. Pazi, tuđoj nesreći? Kojoj nesreći? Šta sad, Anđela nesrećnica? Da su oni normalni? Ma nisu, pa vidiš. Ne, oni će igrati na tu kartu, ali džaba kreće. Oni će sada da ubede da ovaj zid nije žut, nego da je crn i oni će se držati u toga i to je to. Ja samo znam da su svi do jednog popušili. Kogod je podržavao. Ja jedan čak ne vidim večera spadu. Ja znam, sledeću stvar. Ana, reči. Nemoš komentar. Ti budi gospodin. Ovo moja tema. Nije, naravno. Na mojoj temi se sprdalo. I ispala ti najgora. I ti najgora je. Imitiralo lutkicama, izbacivalo iz kreveta. Jebeli ti sunca. Bacale svinje, prase, lomilo. Jebala majka, ispala ovakva. Loša majka, loša ćerka. Ispala... Bolesna. Kurvetina. Bolesna. Ispala bolesna. Uličarka. Ispala uličarka. Kockarka. Žena koja bije decu. Sve najgore etikete su meni zalepne. Jes. Tolerantkinje. Plakala sam zato što sam glumila. Jes. Sve sam... Odlična si glumica. Najgora. Sada... Evo, nije ja s Majom. Imam odnos koji imam. On sa mnom nije. Šta imaš ti s tim? Izvolite i šta mene. Da on bude sad sa ode 50.000. Ja sam rekla jutros ovim navijačima na travi. Vi, kako ste vi preformulisali i obradili i predstavili ono što je da Ana Ćurčić rekla. Došla sam da te spase, a ne od nje. I ne za nju. Ne za nju da ga spase. Jel shvataš moju rečenicu sad? Molim, odam. Besoslovno mu veru. Odam. Jedino je Zorica moju rečenicu, došla sam da te spasim, shvatim. Evo. Evo. I tad u tom trenutku, posle svega toga, sam ja to rekla, a oni su me pozivali sve vreme, uključujući njega, šta došla sam da me spasim. Za to, za neke uši, za ovo, za ono, za pretnju. Ti ne smiješ da imaš ni podršku. Druga, onda provokacije. Onda provokacije. Ne smijem ni da kažem šta mislim, dok mogu da probam, začepljena su mi. Onda priđe cima, skače, če se seče. Lomi mu ruke, noge pa mu previjam. Ona nervozna kako se ja ponašam, jebe se njoj za mojih 13 godina. Svega i svačega, i muke, i svega što sam uložila u tu ljubav. A sad, za tri meseca prave dramu i ona kao jadna ona. Da, jadna, velika ljubav. Maja joj se kao usala u život. Onda ja sedim čoveče i gledam lepe se slike po ogledalu i ti si došao na to da veličaš ljubav. A knježurina u lice. Sad ćeš da vidiš obrnutu realnost, kako se brani ljubav od 3 mjeseca, kako se prosipuje bolna ženi koja je bila tu, pa onda se pitajte što je Ana ušao. A onda su njene reči, njen bol, šlageri i poliraža. Žalopojke. I žalopojke. A onda će se ona boriti... I ovo uz izgovor... Ona je htjela da prestane bimo seksualno... Čekaj, ona će se boriti, borit će se ona za ovog čoveka, a pre toga kaže, vi ćete živjeti još 10 godina samo, a ja ću nastaviti svoj život. Onda kad je ustala, niko je reč, jedno nije rekao ni njemu ni njoj, sve poštovanje treba da vam i persiramo, ja čutim zbog ove žene, a svi čute, osim ovih navijača, donji dom, jadan dom. A onda ona mafija ne bi ni izazvala. I sve će ovi ljudi ovdje, niko ništa ne govori. I onda je babasera i gutalica, mnogo veća težina nego... Majka koja tuče decu. ...decu i ne znam šta. I sve ovo što smo čuli. I mnogo toga još. Mnogo toga još. I Marija Kulić koja Maju sve vreme podržava i savjetuje, ovu savjetuje tamo, a onda odjednom pljuje.
Dobro, to je već reality. Ne. Ali mene sad zanimaju i reči zazna slanica koji kažu da hoće tebe da preboli, a da voli Anđelu. A šta je onda ovo treće? Ma daj bre, pusti budalaštine, ne su pameta si dečko, pusti. Pa ne, mene samo zanima šta je sad to treće. Ma mene ne zanima, ništa meni se jasno. Mene, Boga mi zanima. Samo ona meni neće ispasti paćenica zbog Maje. To nikako. Niti usvenjena devojka, prevarena Anči, devojka. Anči, i dolazimo na tvoje da je ozbiljen manipulator. Ma. Ja ću samo reći još jednu bulićkinu rečenicu. Ja sam na tvome bila, ti ćeš na mome biti. I bezoslovno mu veruj. I to kad si a rekla. Svoju čerku učim, ja sam na jedna tvome bila, ti na mojome ne daj Bože. Da, da. Bravo Ivane, zdravi život, to je to. Rok mi će ga čuka, stomačina mu... Više ne znam šta ću... Čust... Pita me za komentar. Molim. Šta pa... imaš da kažeš? Nisim ovaj, njega jako gleda. To će mu ne zanima to. Prošla i nešto. Čuj, komentar. Šta je on, voditelj? I se zna da je voditelj... Ne, nego gleda da se večeras uhvati za tvoj komentar. Izveđuje emisija. No, Zoko, gleda da se večeras uhvati za njen komentar. Da prešalta priču na Anu. Taj progo je njihova priča. Molim. Ne mogu. Ako ti nešto treba dođi do mene. Nek se jebu bre, samo ne jedne. Ja neću dati da ispadne presveta. Usviljena i prevarjena. To neću dati. Jer dosta sam čutala, ovo nema sve veze s tobom. Dobro, naravno. E tako. Ja sam te za mene... Sad me zovu da... Ispoštovala, ja sam ispoštovala i poštujem. Pa, i mogu. Ajde, što će ovaj rodnik.